Ćao ljudi, kineski GS je još porastao i ojačao. Pored nas je QJ Motor SRT 900 SX, model za 2025. godinu. Novi dizajn, ozbiljna oprema, sva tri fabrička kofera koja nažalost nisu u novom testnom modelu i sve to za 9.500 eura. Ali da li zaista vredi ovaj novac? Idemo malo da ga razgledamo, provozamo i odgovorimo na to pitanje. Ovaj motor dolazi sa paralelnim dvocilindričnim agregatom od 900 kubika, koji isporučuje 70 kW ili 95 konja pri 9000 obrtaja u minuti i 90 Nm obrtnog momenta pri 6500 obrtaja. Uparen je sa 6-stepenim manuelnim menjačem, quick shifter sa obe strane i gore i dole. Ima elektronski gas i 3 režima vožnje. Na levoj strani grejači ručki u 3 nivoa, grejači sedišta u 3 nivoa, ali samo za vozača, dok za suvozača nema grejača. Takođe tu je i adaptivni tempomat i kontrola stabilnosti. A naravno i blind spot sa oba retrovizora. Kod mnogobrojnih kineskih modela je prekidač za blinkanje i dugačko svetlo nekako preblizu i zakačinje se ovde kad se ide ka kvačilu, dok ovde kod ovog to nije slučaj, baš je sve odrađeno kako treba i generalno svi dugmići su lako dostupni, ne može da se pomešaju dugmići i sve je ok. Ručka kvačila je malo tvrđa, malo će se pomučiti podlaktice na dužim relacijama. Sa desne strane 4 žmigavca, dugme za paljenje. Napred imamo TFT ekran od 7 inča koji daje pregled svih potrebnih informacija. Osvetljenje je kompletno LED. Žmigavci su interesantno smešteni ovde baš u ovoj masci motora, što je baš onako dizajnerski fino odrađeno. Dolazi i štitnici ruku. Takođe i u ovoj osnovnoj opremi dolaze i ovi mnogo dobri crash barovi, a i ova prednja kamera za snimanje vaših vožnji ili za ne daj Bože. Još jedna od mnogobrojnih dobrih stvari je i USB punjenje koje se baš nalazi ovde blizu. Tu možemo da stavimo mobilni telefon sa nekim nosačem i lagano možemo da punimo telefon. S tim što je samo jedan USB u pitanju, USB-A. Sve u svemu dosta dodatne opreme. Visina sedišta je na nekih 835 mm. Hajde sada da vidimo kako meni leži. Inače ja sam 1,80 m. Komotno na cijelim stopalima, neka srednje udobna pozicija, malo me sedište gura ka napred ka rezervoaru, ali otprilike ništa strašno, sedište onako srednje udobno, nije baš preudobno, ali ono što je bitno da je kvalitetno odrađeno. Pozicija ruku solidna, kao da sedim u stolici. Još jedna stvar koju sam primetio tiče se suvozačevog sedišta koje je dosta uzdignuto, tako da sa jedne strane meni ovo može da služi kao mini naslon, ali ako niste navikli na to, bit će vam malo drugačije dok se ne priviknete, a sa druge strane za suvozača će to biti bolje, zato što će vam gledati preko kacige i imat će bolji vidokrug na svet ispred, a ne da vas gleda u pozadinu kacige. Motor dolazi sa žičanim felnama, Max Venture tubeless gumama, prednja guma je 19 cola, 110/80, dok je zadnja 17 cola i 150/70. Vidjet ćemo kasnije po krivinama i ostalom kako se ponašaju. Na kočnicama se nije štedelo, Brembo kočene čeljusti, 320 mm diskovi, dvokanalni ABS. Pozadi imamo disk od 260 mm i jednu čeljust, što je sasvim dovoljno. Na ogibljenju se nije štedelo, marcokjeve obrnute viljuške i to podešavajuće i napred i pozadi. Pošto mu je malo veća težina od nekih 260 kg, hajde da vidimo kako je manevrisanje sa njim.
tipa kad treba da ga guramo ovako. Dobro. Po ravnom. I nije nešto teško, ali to sad sve zavisi na nekoj uzbrdici ili na off-roadu, to ćemo da testiramo posle. Clearance od tla je 210 mm, što će biti dovoljno za skoro sve terene. Rezervoar ima kapacitet od 24 litra, što uz prosječnu potrošnju od nekih 6 litara daje autonomiju od 350 do 400 km. Još jedan dodatak koji će mnogima olakšati parkiranje je centralni štender, koji dolazi u ovom osnovnom, to jest u osnovnoj opremi. Ovaj vizir je dosta širok, ali mislim da nema dovoljnu visinu i da će vetar da bije baš dobro. Ali to ćemo testirati posle. Napred imamo jednu interesantnu nalepnicu Don't, sa velikim razmakom, Drive after drink and drug. Još jedna od interesantnih stvari. Hajde sada da vidimo kako se ovaj motor čuje i idemo u test vožnje. I evo nas konačno na motoru. Trenutno se nalazimo u sport modu. Sve u svemu, zbog težine od nekih 260 kg čini se da nije nešto brza krivina, ali boga mi, iz mog ugla delo je baš okej. Malo ćemo pokušati da preteknemo. Nema šta. Baš je oštar u ovom sport modu. Boga mi pruža dobru i odličnu zabavu. Ovo je po meni prezabavan motor. Eto, ne mogu da kažem baš da je i prelagan za obaranje, a i da nije uopšte ni težak. Baš je nešto između. Tako, bez skoro ikakve muke, vrlo lagano. Ali povlači ekstra, sve pohvale. Sad ćemo jedno malo jače kočenje sa 60. Vrlo lagano. Sada ćemo malo da testiramo menjač. Idemo da probamo quick shifter. Baš je precizan, nema nekog preteranog seckanja. Idemo dole. U suštini blago oduzme gas i to je to. Još malo obaranja po krivinama. Što se zaštite vetra tiče, iskreno treba će možda malo veći vizir ili onaj dodatak od napred, tako da vetar sad trenutno bije po skoro pa i celu kacigu baš ovde ovako, tako da zaštita od vetra i nije neka. Evo ga, blind spot se uključio, tako da i on je tu. On je i sa jedne i sa druge strane, tako da nam baš pomaže. I znači sad kada je blind spot uključen i kad ja uključim žmigavac, čuju se zvuci upozorenja i on blinka. Tako da stvarno odlična stvar. Nemojte mi zameriti zato što ne nosim kompletnu opremu i to svakom kažem da bez opreme uopšte ne seda na motor, ali ovaj dan je bio toliko vreo da je to bilo nenormalno. Oznojio sam se tokom snimanja malo pre dok sam pričao o motoru i rekao hajde sad za ovu vožnju malo da se osvežim.
Iako ovo nikom ne preporučujem, po krivinama se obara ekstra. Boga mi ide kao lud. Izvlači se, boga mi, lagano. Dobar je, dobar. Ovi prekidači svi su lako dostupni, pregledni, nije nešto prenatrpano, sve je na dohvatu ruke. Čitljivost ovog displeja na direktnom suncu je odlična. ABS se može isključiti ulaskom u menije tamo ovamo. To je baš za neki off-road. Nažalost, i modovi vožnje i ostale funkcije ne mogu da se menjaju tokom vožnje, samo kad je motor u mestu. I druga stvar koju sam primetio, a to je da ovaj displej ne prikazuje prosječnu potrošnju goriva, što znači da morat ćemo da jednostavno radimo test sa punim rezervoarom, ali to u ovom trenutku ne mogu da odradim. Generalno displej je ok, prikazuje sve potrebne informacije, pritisak u gumama, temperatura u gumama, nivo goriva, temperatura mašine, obrta i brzina. Idemo jedan test od 0 do 100. Boga mi, povlači ekstra. Probat ćemo blagi off-road. Evo ovde dolazi na test da vidimo kako se ova težina okreće nogama, ali ok. Ipak je ovo adventure motor, tako da moramo probati makar malo off-roada. Iskreno, ugibljenje je onako malo tvrđe, tako da nije baš preudoban. Što se tiče vibracija, osjećaju se, ali po meni ništa preterano. Tipa od 4-5 hiljade obrtaja, osjećaju se u predelu sedišta, preko 5-6, 7-8, to je već ide u korman, ali po nekom mom osjećaju ništa nije preterano da kažeš da smeta nešto, da bi trebali da utrnu prsti ili slično, pogotovo sa nekim debljim rukavicama ne bi trebalo da se osjeća. Temperatura iz mašine na ovim visokim temperaturama napolju od 40 stepeni ne osjeća se na nogama, tako da je to jedna pozitivna stvar. Što se ovih guma tiče, one su više za put, drže se one lepo i sve, ali za neke ekstremne krivine, neke manevre nisu baš nešto. Što se zvuka motora tiče, on je manje više karakterističan za Parallel Twin. Fabrički auspuh je dosta tih, skoro i da se ne čuje, tako da meni lično to ne bi odgovaralo. Ja bih odmah išao na neko aftermarket rešenje, jer ja generalno gledam da se čujem u saobraćaju, jer je to dosta sigurnije. Ovako baš smo nečujni po meni, baš je nečujnja mašina. Generalno gledano, što se plastika tiče, po meni veoma kvalitetno odrađeno. Evo, tokom vožnje nema nešto da škripi, krcka, da se bilo šta čuje, motor je stvarno utegnut, znači nisam ništa primetio. Kvalitet izrade za svaku pohvalu. Braća Kinezi stvarno napreduju iz godine u godinu. Ja mislim da za 1-2 godine će popraviti sve ove sitne nedostatke koje su ostali i da će biti bomba. Ima baš nekih sitnica, ali to je stvarno neminovno za svaki motor. Svaki motor, čak i ovi i Honda, i Yamaha, i BMW, svaki ima neku manicu. Baš treba biti pažljiv sa gasom ovako na nižim obrtajima, pogotovo u sport modu.
zato što je baš osetljiv i baš onako secka. Što se sedišta tiče, evo već vozi motor sat vremena i mogu slobodno da kažem da i nije baš udobno, ali još drugi problem je taj što sedište ide ka napred i stalno klizimo ovako i nije baš udoban položaj. Mada to se lako rešava nekom podloškom ili slično. Sada hajde da vidimo kako se motor ponaša u ovakvim gužvama. Lagano se prolazi. Nema šta. Uopšte se ne osjeća težina, makar meni. Jeste, malo je sporije, iskreno, pokretanje, ali ne preterano. Ne, ovo je dalje u 6. brzini. Povlači više nego dobro. Ne mogu da ga testiram ovde baš na nekim velikim brzinama, ali najviše snage dobija preko 6000 obrtaja. Naprimjer, ako ga sad, vozim u 6. preko 130, tad dobija onaj pik. Da, otprilike to je to. Inače, hvala Autoprometu na ustupljenom test vozilu. Ovaj model deluje kao neverovatno dobra kupovina za cenu ispod 10.000 eura. Dobijaš veliki adventure motor, ozbiljne specifikacije i 3 kofera, elektroniku kakvu imaju motori od preko 20.000 eura i sve to uz 4 godine garancije uz malu napomenu da su servisni intervali na 5000 km. Naravno, ne može sve da se primeti iz ovog kratkog testa, tako da dugoročna pouzdanost ostaje da se dokaže, ali za svakog ko ne želi da plati logo, nego hoće kvalitet i dosta dodatnu opremu, ovaj model će biti pravi za njega. Pišite u komentarima da li se vama ovaj model sviđa ili čak da li imate predlog za neki drugi. Udarite like, subscribe za još ovakvih videa i vidimo se uskoro.